U sunce ti kolika guma. Boris, snađi se, snađi se. Opa. Malo me nisi ubio. Ju, čoveče. Aj malo mi reci šta tolika guma radi tu, čemu to i ove ostale po zidu. Što imamo, baš toliki izbor. Pa ja ovo ne bih vozio. Nisam imao pitanje, jel da? Ovo voze po blatu. Downhill ili šta je već, ovo nije ni downhill guma, ovo je neka 29-ka, jako široka 2.4. Stigli smo do ove divne dimenzije. Generalno, ljudi se lože na jako široke gume. To uopšte nema smisla, to ne znači bolja sigurnost, bolju upravljivost bajka. To znači samo spori bajk, teže kretanje, teže manevrisanje, sve teže. Dobro, ima donekle smisla za određene tipove bicikala. I naravno terena. Ajde da krenemo. Za cross country 2.2 je sasvim dovoljno, ili 2.25, zavisi šta imamo. I zavisi koji proizvođač nudi gumu. Da. Recimo mescal guma u dimenziji 29-2.25, to je guma koja inače može se vozi za cross country za neke kamenite terene. Inače prave i gumu 2.1, koja je moj onako favorit. Tu gumu baš jako volim. Naravno, Continental u svojoj paleti ima jako puno guma. To sad možemo pričati do sutra. Ali generalno, neka dimenzija od 2.0 do 2.25 je trenutna dimenzija koja se vozi na cross country trkama i uopšte na cross country biciklima. Ovakva guma, nema smisla staviti na ovaj tip bicikla, to zaista. Recimo, verujem da i ti voziš tubeless sigurno mnogo duže nego ja. Kako neko ko trenutno vozi sa unutrašnjom gumom, šta mu je sve potrebno da bi prešao na tubeless, tačnije kakvu spoljašnju gumu mora da ima? A to sad mnogo preduslova treba bude da bi neko prešao na tubeless, ali za, mislim, guma, spoljašnja guma mora da bude tubeless, mora da posjeduje oznaku da je tubeless ili tubeless ready. Ova mescal je sama po sebi već tubeless ready, prave ih u varijanti, piše TNT, tube no tube, to znači može se koristiti sa unutrašnjim i bez unutrašnjim, ona je tubeless ready, već sama po sebi. Uz ovu gumu, nije dovoljno da imate gumu, mora felna da bude već tubeless ready, imate kit koji se stavlja na felnu, da bi mogla felna da bude zaptivena sa svih strana. I ono najbitnije je sealant koji zaptiva te gume. Reci mi, na osnovu izgleda otprilike rasporeda šare, dubine šare, kako možemo, već ako nismo testirali, ako se dvoumimo između nekoliko guma, kako možemo da suzimo izbor na osnovu izgleda, da prepoznamo koja je za šta? Ovako, prvo, svaki proizvođač guma već sam postavi na ovu neku, kažemo, širu etiketu, jel da? Za koju namenu guma najbolje? Recimo, ovaj tip gume je jako dobar za neke ravnije podloge, tu se najbolje ponaša. Onda za kamen takođe, fali samo jedna, jel da? I za vlažne uslove, nije baš sjajna, ali može da prođe. Dalje, može se po samoj šari videti da je ovo dosta brza guma, izuzetno brza guma, guma koja ima spojene šare po sredini, ona ima jako mali taj rolling resistance, odnosno mali otpor kod trljanja, dok recimo guma ovog tipa, ona stvara mnogo veći otpor, mnogo je sporija, ali naravno ima svoju namenu, nije za brzinu i nije za neke uspone, za vožnju uzbrda po ravnom, nego i za nizbrda, uglavnom i po blatu. Većina, ne znam, u nekim težim uslovima po blatu, vozi gume različite širine. Nekima je logično bilo, mada to je kroz neke druge uzore, na primjer na motore, da nazad bude šira guma, a napred prednja. Mada ja sam kroz iskustvo viđao da napred bude šira, a nazad duža. Otprilike znam i razlog, zato što je mnogo rizičnije i opasnije ako prokliže prednja guma, to je prednji točak, pa reci mi nešto više o tome. Kako misliš da je najbolje kombinovati te širine prednje i zadnje? To vidiš sada ima smisla na spustu. Cross country i ne toliko, cross country svi voze jednu te istu gumu napred, nazad, samo što se smer pogodi. Naravno, postoje gume čak i samo za blato. One imaju raspored šara baš ovakav,
da je više razuđena je šara, ona hvata bolje gripuje zato što je krupni krampon i u sebe ne može toliko blata da nakupi. Dok recimo ovaj tip šara izuzetno skuplja blato i na sebe, ne znam, mnogo više blata će biti na samoj gumi, samim tim je otežano i kretanje i uopšte više kad se popuni šara, ona je kao ćelava i ništa ne drži. Apsolutno ništa. Jeja, sad vidim ovo. I ode kamera. Reci mi, je li ovo samo za sneg guma, šta je ovo? Pa, ovo se pojavilo pre nekih 10-15 godina. Tad je bio pravi hit od gume. Čak sam ja vozio na starom bajku koji su mi ukrali u Pragu. Ta Evropa. No, ništa, ovo je samo bela guma, tako... Zabave radi fashiona, ništa drugo. Inače, koji svaka druga. To je i Saguaro, te palete guma, sad ovo je 26.2.0, više ne prave Saguaro u ovoj beloj varijanti, samo klasiku. Sad više nije ni GX, nego i Vittoria, to je jedna te ista firma, inače. I za kraj znam da se kod nas to retko vozi, čak ja sam samo jednom imao iskustvo da vozim tabulare na mountain bajku. Koliko misliš da je prednost definitivno... Znamo da se može niži pritisak voziti na tabularima. Ja u početku nisam ni hteo ni težio ka tome da vozim niži pritisak u gumama, ali sam sa vremenom shvatio da je to u stvari bolje. Treba naći neki balans u slučaju da je, na primjer, kamenje na stazi, pa da ne bude opet premekano da dobijemo snakebite ili slično. Ali reci mi, kolika je prednost sveukupno nižeg pritiska, a koliko tek kod tabulara? E sad ovako, tabular je posebno nešto. Tabular je guma koja se lepi direktno na felno, to već naravno ko vozi taj zna, ali je osjećaj taj da kao da se vozi na felni, a da je usput mekano, jel da? Da nije tvrda. Kad bismo vozili na felni, bilo bi jako tvrda. No, moj neki prelazak sa klasične unutrašnje gume na tubeless je bio kao da vozim totalno drugi bajk, mnogo bolje, bolje osjećaj, mekše mogu da naduvam gumu. Šta to znači? Ona će u svakom momentu biti na felni i radit će ono što ja želim zaista, a pritom, ukoliko je neki nervan teren, ona će se prilagoditi tom terenu. Znači, tvrda guma se uopšte ne prilagođava terenu, nego čak vas čini sporije, usporava bicikl, da. Dok se mekana guma prilagodi terenu i radi ono što vi želite. To je to. Hvala.